4 godine je Novi Sad rekao ne. Pre 4 godine fašisti nisu prošli našim ulicama da vređaju uspomene na sve one koje su aveti fašizma odnele u celom 20. veku. Pre 4 godine Novi Sad je pokazao da je grad u kome je moguće biti drugačiji. Danas smo se okupili da se toga podsjetimo. Svi mi, Novosađani, svi mi, članovi Lige socijaldemokrata Vojvodine, Srpskog pokreta obnove, svih drugih stranaka koje su ovde sada sa nama, svi mi se možda razlikujemo, ali jedno je isto svima, a to je da se nećemo nikada razići kada su u pitanju stvari o kojima danas govorimo. Nikada fašizam neće vladati Novim Sadom. Dunav, naš Dunav i kosti sa njegovog dna nas zaklinju da ne dozvolimo da se to ponovi. Nećemo dozvoliti da naše ulice ponovo budu potoci kojima teče krv. A sve je to ono što nam obećavaju i čime nam prete. Nisu dozvolili da se ljudi okupe u Beogradu. Pokušali su da opstruiraju i ovaj skup. U Novom Sadu im to neće proći. Odavde moramo poslati jasnu poruku. 10 godina upozoravamo. 10 godina govorimo o fašizaciji zemlje i kao da su naši vapaji nečujni. Kao da niko ne razume da je priča o tome da je nekoga malo pogrešna, jer treba da se sutra borimo kada ih bude mnogo. A oni se razmnožavaju kao i svaka nečist, kao i svaka pokora, kao i sve ono što je zlo, što je prljavo, što ne zaslužuje da postoji. Neki kažu da nije demokratski ovo što ja govorim, a ja ću ponoviti po 1000. put. Pustiti fašiste na ulice u ime demokratije je kao pustiti pacove u dečije sobe u ime ekologije. Oni ne zaslužuju da postoje. Uspeli smo da budu zabranjeni nacionalni stroj, uspeli smo da se počne sa zabranama ostalih fašističkih grupa. Zašto još postoje? Zašto ih štiti Ustavni sud? Zašto ih štite svi oni koji nečinjenjem dozvoljavaju da oni traju? Pogledajte ovu kišu koja pada po nama. Mnogo je više suza iskapalo zbog onih zbog kojih smo se danas ovde okupili. Kažu da treba da sačekamo da neko bude osuđen. A ja vas pitam, da li je Adolf Hitler doživeo presudu? Nije. Da li je Slobodan Milošević doživeo presudu? Nije. Zašto niko nije kažnjen? Kada je pre 7 godina naš grad bio razbijen zbog hapšenja ratnog zločinca Veselina Šljivančanina. Zašto niko do danas nije odgovarao? Ko krije i ko štedi sve te zločince koji su kao amnestirani time što su maloletni ili jedva punoletni? Nema amnestije. Nema amnestije jer nas za to obavezuju kosti naših sugrađana sa dna Dunava. Jer fašisti nemaju ni naciju ni veru. Oni imaju samo jedno, a to je pohlepa, to je put kojim žele da vladaju nad životima i sudbinama svih nas. To im nećemo dozvoliti. I nema načina da im to dozvolimo. A država mora da zna. Ona mora raditi svoj posao. Ona mora obezbediti ljudima slobodu kretanja, zbora i dogovora. Jer bi bilo jako strašno kada bismo mi, kao najlojalniji deo ovoga društva, rekli branit ćemo se sami. I zato ću ponoviti. Fašizam u Novom Sadu, Vojvodini i Srbiji, dok je nas i svih nas ovde, nikada neće proći.